Lembrando. Aí tem outra coisa. Dá pra uma parte aqui. E dá. Esse espreme, né? Dá. Esse creme, ó. Kasnisch. Za kasnisch ist noch wie, ne? Mhm. Stai. Di. Ajde, jel možeš neki? Na avion, ne, gdje si krenuo? Na sunčer bob, na more. Na more? A koliko, kada ćeš stigneš tamo? Slada. Ajde, idemo. More. Niki! A šta je bilo, Nikice? Se odmorila? Da. Odmorila si? Ne. Ne? Ja sam ne spavala ovdje. Pa zašto nisi odmorila malo ovdje? Zato da... Mi je tako došao ovdje. Tako došao ovdje. Odmah je sleteo ovdje? Da. Nije baš odmah, imala si 2 sata. Što nisi spavala? Se 2 sata sam jela, se 2 sata sam tražila pesmice, se 2 sata nisam ni spavala. Nisi uopšte spavala? Pa kad sam te ja videla da spavaš? Spavala sam samo malo. Koliko malo, cijel put? Zeva ti sad. Pa si umorna? Da. A trebala si da spavaš onda u avionu? Trebala si. A što nisi? Ne sam mogla. Ono gdje se pričalo, to me uplaši. Oni što su pričali šta treba da radiš, jel? Ja sam se uplašila. Stvarno? Tako uživaš, a? A čekaš avion? Da. Zato skočimo odavde i da uzmemo avion. Odavde? Ajde. Ajde. Da se ovde pokuće da uđeš u avion. Može. Zaspala. Da. Stvarno. Moro, nemoj da spavaš. Moro, nemoj da spavaš. Ne smiješ da spavaš.
si gladna? Da, gladna sam. Ja ću slatkiš. Ne, kad si gladna, jedi si ručak. Pa čekaj, ima samo slatko. Ne, čekaj, ima pravi ručak. Samo nema čike. Svi smo gladni, nema čike. Sad vreme da malo spavam. Posle ručka da spavaš malo. Sad je ručak. Ona je igranje. Ona je... A može posle ručka spavanje? Ne. Se stigla, je li? Niki, vidi Spider-Man. Ajmo po kofere. Uzet će nam neko kofere. Niki! Also da sind ja so viele Kinder dabei, wa? Ja. Haben wir auch gefühlt, wo wir alleine jetzt so nach Ägypten und so? Was für die Tests ist die Gla? A da vidim, gde si došao, pokaži mi. Kod Sunčer Boba more. Kod Sunčer Boba si došao, kreni da ga vidim. Čao, ne, bini, bini.